O tome će gradski odbor u narednom periodu razgovara. Vi znate da tu morate poštovati zakon, da to mora da bude iz redova odbornika, ali svakako ako nemamo, ne moramo da budemo u vlasti. Niko od nas nije tu zbog svoje fotelje. I to je moja preporuka, čuli ste i zabeležili vaše kamerama. Znači, ne moramo da budemo po svaku cenu, ako ne možemo građanima Užica da napravimo bolje, pa ne moramo da budemo u vlasti. Pa smo se mi rodili u foteljama. Se neko od njih rodi u fotelji? Nije. I ne mora da bude. Na to mesto. Zašto smo menjali određene gradonačelnike, zašto smo izašli iz određenih lokalnih samouprava? Zato što su pojedini ljudi se osjetili jako moćnim, jako velikim, jako samo zadovoljnim svojim postavljenjima. Znate, to tako lepo zvuči, ja predsednik, ja gradonačelnik, sedim u velikom kabinetu, toplo, fino, vozi me šofer i tako dalje. Gradonačelnici i predsednici opštine iz redova Srpske napredne stranke ne trebaju da budu u svojim kabinetima. Moraju da budu non stop sa narodom i non stop u Beogradu. Da probaju da dovuku sve one ministre, a naši ministri iz redova Srpske napredne stranke jesu poznati po tome i jesu različiti od ostalih upravo zato što na svaki poziv se odazovu i probaju da pomognu. Da li su to projekti? Vidite Igora Mirovića koliko provodi vremena ovde kod vas u Užicu. I moraju da budu spremni da rade 14, 15, 16 sati koliko ove god treba da bi moglo da se uradi nešto. Moraju da dovedu investitore. Ne mogu da sede više skrštenih ruku i samo da čekaju. Ono što je Srbiji, što su Srbiji izgubilo za proteklih 12 godina, to je solidarnost, da više nemamo tu potrebu da jedni drugima pomažemo. Želeo sam svojim primjerom da danas to pokažem i da celoj Srbiji, da prosto moramo da budemo jedni uz druge kad imamo teške trenutke. Danas to ima Užice, sutra će da ima neki drugi grad. Grad Kruševac, na moju sreću i moje zadovoljstvo, ima i dobre prijatelje. Danas je tu sa mnom i čovjek koji je donirao dva kamiona, dva šlepera pijaće vode u balonima, koji ima fabriku za pakovanje vode, za punionicu. I nastavit ćemo taj trend dalje, već koliko do kraja ove nedelje, početkom sledeće, da će odelenje vaše bolnice dobit će vodu u pola litara na poklon. Takođe, voda od Kruševac jako puno pomaže vodu i to se ne zna, zato što grad Kruševac ima jednu od najboljih fabrika voda na Balkanu, čini mi se u ovom trenutku. Posjedujemo i najsavremenije laboratorije i želimo da stavimo sve to u službu građana Užica. Sada kad im je teško, jer posle kad prođe ovaj incident, onda će sigurno ovaj pisima nama biti lakše. Takođe, Trajal se ponudio da uz pomoć svoje proizvodnje aktivnog uglja i određenih preparata pomogne da se iz vašeg jezera uništi ta alga koja u ovom trenutku pravi tako puno problema.